Psalam 116. Milo mi je što Gospod usliši molitveni glas moj, što prignu k meni uho svoje i zato ću ga u sve dane svoje prizivati. Opkoliše me bolesti smrtne i jadi pakleni zadesiše me, najđoh na tugu i muku, ali prizvah ime Gospodnje. Gospode, izbavi dušu moju. Dobar je Gospod i pravedan, i Bog je naš milostiv. Čuva proste, Gospod, bijah u nevolji i pomože mi. Vrati se, dušo moja, u mir svoj, jer je Gospod dobrotvor tvoj. Ti si izbavio dušu moju od smrti, oko moje od suza, nogu moju od spoticanja. Hodiću pred licem Gospodnjim po zemlji živih. Vjerovah kad govorih, u ljutoj sam nevolji. Rekoh u smetnji svojoj, svaki je čovjek laža. Što ću vratiti Gospodu za sva dobra što mi je učinio? Uzeću čašu spasenja i prizvaću ime Gospodnje. Izvršiću obećanja svoja Gospodu pred svim narodom njegovim. Skupa je pred Gospodom smrt svetaca njegovih. O Gospode, ja sam sluga tvoj, ja sam sluga tvoj, sin sluškinje tvoje. Raskovao si s mene okove moje. Žrtvu za hvalu prinjeću tebi i ime Gospodnje prizvaću. Izvršiću obećanja svoja Gospodu pred svim narodom njegovim. U dvoru doma Gospodnjega, usred tebe, Jeruzaleme. Aleluja.